Ovaj ADV pokreće četvorotakni jednocilindrični vodeno hlađeni agregat koji proizvodi 29 konjskih snaga i maksimalni obrtni moment od 31,5 Nm koji se pokaza kao jedan od najekonomičnijih i najpouzdanijih na tržištu. Napred je točak veličine 15 inča 120 sa 70, a pozadi 14 inča 140 sa 70. Ovaj model ima Metzeler gume sa blok šarom koji obećava svestranost i efikasnost vožnje na svim vrstama podloga. Skuter je opremljen šova viljuškama, zadnjim duplim amortizerima sa dvostrukim oprugama, čeljustima na kočnicama potpisuje Nissin, ABS sistem, sistem kontrole izbora obrtnog momenta i sistemom signalizacije pri naglom zaustavljanju. LCD ekran je veličine od 5 inča, pokazuje informacije poput potrošnje goriva, detalje pređenog puta, voltaža akumulatora, nivoa uključene kontrole trakcije itd. Masa skutera spremnog za vožnju iznosi 186 kg, visina sedišta je 79,5 cm, visina udaljenosti od tla je 14,5 cm, a kapacitet rezervoara je 11,5 litara. Dobrodošli na ulice Beograda i hajdemo da pričamo o nekom mom prvom subjektivnom osjećaju vožnje ove Honda Adventura 350. Ono što svakako želim da naglasim kao prvo je to Adventure sedenje. Imam utisak da je sedište pre svega visoko. Moja leđa su dakle apsolutno i skroz uspravna, prava, bez bilo koje mogućnosti naslona na podupirač koji ovaj skuter ima. Sad dozvolite mi samo da se ogradim. Neko ga naziva skuterom, neko motociklom, zbog njegovih karakteristika. Ja ću se držati toga da je on skuter, pa ukoliko tu bude neke dileme, napišite mi u komentaru. Ja ću ga nazivati skuter. Dakle, on, iako ima ovaj jedan manji podupirač za leđa, moja leđa nisu u kontaktu sa njim, tako da moja donja leđa ne mogu da se naslone i da se onako malo podrže. Dakle, leđa su mi skroz prava. Osjećam blagi pritisak u sedenju, tačnije na centralnom delu mog sedalnog dela i jedan deo zadnje lože. To je ono što trenutno se meni javlja kao nešto što me možda može ograničiti na neka duža putovanja. Kada je reč o samom položaju ruku, odnosno mojih šaka, kormana, moje ruke su relativno prave. Imam još mesta u laktovima, ali za sada moje ruke nisu skroz zaključane u predelu lakta. Smatram da tu imam dovoljno mesta da se u nekim slučajevima namestim kako mi je volja i to mi se skroz dopada. Što se tiče samog kormana, on je lep i širok, visok, ne opterećuje moja ramena, gornji deo leđa i za razliku od onog mog donjeg dela leđa, kičme, odnosno nogu, gornji deo tela mi se osjeća mnogo bolje i mnogo komfornije. Kada smo već na semaforu, sedište jeste malo više, na njemu se sedi onako malo više i moje noge sa mojih 182 cm, odnosno moja stopala su donekle na vrhu. Dakle, nemam potpunu kontrolu nad ovim skuterom kada stojim, ali, to je taj adventure stil, a moja visina od 182 cm možda nije dovoljno velika da bih ja imao tu neku kontrolu i samopouzdanje prilikom stajanja. To je do mene, zar ne? Kada pričamo i dalje o sedenju, evo da se malo fokusiramo na noge. Ovo je onaj neki normalan, jel tako, pravi ugao kolena, a ovo neki malo rasterećeni. Sad, i pored tih nogostupa
koji su onako solidni, nisu veliki, a nisu ni mali. Smatram da mogu da se komotno vozim po gradu od tačke A do tačke B, da se nekako tu hajde da kažem uglavim i da mi bude udobno. Sad, vetrobran, činjenica je da nije veliki, obzirom na to da se radi o adventure skuteru. Dakle, ja osjećam strujenje vazduha u gornjem delu tela, odnosno u grudima, ramenima. Sad, obzirom na to da mi skutere vozimo tokom cele godine, odnosno čitave i cele sezone, pa čak i zimi kada postoje uslovi na putu za to, smatram da bi u tom nekom delu godine bilo potrebno nadograditi ovaj vetrobran i jednostavno ga malo povisiti zbog ugodnije vožnje i jednostavno boljeg osjećaja na putu usled hladnoće ili bilo čega drugog. Ono što je takođe dobro, a to su ovi hand gardovi koji smanjuju apsolutno strujenje vazduha duž cele podlaktice, pa čak i do predela lakta, i smatram da su oni baš dobar dodatak ovom modelu, ne samo ovom modelu, nego bilo kom modelu skutera. Zaista mislim da to povećava neki doživljaj i ugođaj komfora. Preglednost ovog sata je zaista dobra. Na prvu loptu učinio mi se onako malo manji, ali to je samo varka, pruža lep pregled, prosečna potrošnja, evo trenutno neka od 3,9 litara, a na ovom džojstiku možete i promeniti neke parametre koji vas mogu zanimati što se tiče preostalog dela puta i tako dalje i tako bliže. Volio bih da se na trenutak vratim na njegovu udobnost. Ja lično mislim da su ovi šova amortizeri odlični, fenomenalni i da dobro rade svoj posao. Dobro upijaju rupe i stvarno skuter se odlično ponaša prema tim neravninama. Evo, trenutno i po ovim neravninama stvarno osjećam da amortizeri rade izvrstan deo, a kad se pređe preko malo jače rupe, mislim da je ipak sedište to koje mi malo pritiska sedalni deo i jedan deo zadnje lože. Što se tiče upravljivosti, izuzetno je upravljiv. Ne mogu da vam opišem tačno koliko sam zadovoljan upravljivosti ovog modela. To je zaista neverovatno. Upravljiviji skuter nisam vozio do sada. Kao što sam i na jednoj mojoj prošloj recenziji BMW-a rekao da nisam vozio udobniji, ovaj skuter je izuzetno upravljiv. Dovoljno je samo malo da ga pomerite, on skreće u jednoj, zaista može čak da bude i jednoj oštroj liniji. Upravljivost ovog modela je fenomenalna. Honda ADV 350, svaka čast, bravo. Kada je reč o davanju gasa ovako u gradskim uslovima, on prilično linearno može da ubrzava ukoliko vi tako želite da budete malo ekonomičniji, ali prilikom davanja malo jače gasa osjeća se taj doživljaj da ovaj prednji deo hoće onako malo i pod znacima navoda da poleti. Dakle, na malo jači gas ovaj skuter se ponaša izvanredno. Lako se manevriše. Korman jednostavno i pri nekim malim brzinama daje vam taj osjećaj da možete da napravite relativno brzi okret, brzi luk ukoliko želite negde naglije da skrenete. Dakle, sama upravljivost ove Honda je apsolutno fantastična. Heble su odrađene odlično, prekidači su vrhunskog kvaliteta, a to da je ovo skuter zapravo motocikl, odnosno obrnuto, evo, sam doživljaj može da vam kaže oko čega i zbog čega se vode polemike.
Evo samo ukratko da sumiram, osjećaj vožnje, upravljivost, dominantnost je na strani ove Honda Adventure što se tiče gradskih uslova. Što se tiče udobnosti, ne toliko, bar ne za mene, i aerodinamika smatram da bi mogla malo u mom slučaju narušiti moje neko zadovoljstvo prilikom vožnje u nekim dugoročnijim satima ili u nekom dužem vremenu vožnje po gradu. To je dakle samo moj subjektivni osjećaj. Inače, sve ostalo zaista dobro stoji ovoj Hondi ADV 350. Ode na crvenu. Nadam se da mi nećete zameriti zato što sam ovaj skuter izveo malo u šetnju, hajde da tako kažem, parkom, ali zaista sam htio da vam prenesem neki svoj doživljaj prilikom vožnji ovog motora po ovakvim nekim, hajde da kažem, off-road, odnosno BMX stazama. Iskreno iznenadio sam se na koji način ovaj skuter upija bilo koje vrste neravnina po ovakvom terenu i ovo je jedan od razloga zbog čega ova šova radi odličan posao, a nama možda može da se učini kao malo tvrđi skuter kada je reč o nekoj gradskoj vožnji. I prilikom ove neke terenske vožnje ja sam se bukvalno i malo oslobodio. Ovaj skuter zaista daje neko potrebno samopouzdanje i poverenje kada se radi o vožnji ovog modela na jednoj ovakvoj, hajde da kažem, prljavoj podlozi. Iako većini korisnika ovaj teren neće biti glavna primjena, odnosno glavno mesto za vožnju, ovaj motor zaista može da posluži kao dobra alatka da se napravi prečica između dva asfalta i da pritom vi budete bezbedni i da imate neki lep osjećaj jedne vrste off-road vožnje. Ako mogu samo da dam jedan savjet za sam kraj, ukoliko ste vozač koji je niži od 170 cm, dobro razmislite o probanju ovog modela prvo na ravnom pre izlaska na bilo kakav ovako neravan teren, jer motor vrlo lako može da prevagne na jednu stranu, a dok vi dohvatite tlo vašim stopalom, tad već može biti kasno, a pad neizbežan. Kada je reč o vožnji na autoputu, nekoliko stvari koje želim da vam prenesem. Prva stvar je aerodinamika prilikom vožnje ovog skutera većom brzinom od 100 km/h. Dakle, turbulencija i strujenje vetra u svim delovima tela onako pomalo je i neprijatna i ja zaista nisam siguran koliko bih mogao dugo voziti ovaj skuter na dugim relacijama pri ovoj nekoj brzini. Smatram da je neka njegova optimalna brzina na autoputu negde između 110 i 115 km/h, iako on može da povuče i preko 135 km, možda čak i 140, smatram da to pomalo opterećuje agregat i da možda to ne bi bilo baš najpametnije raditi. Ukoliko biste želeli da ovaj model vozite na dužnim putovanjima, smatram da bi bilo dobro uraditi par modifikacija, kao na primjer staviti neki nov vetrobran, možda se odlučiti i za dodatnu opremu poput stavljanja grejača ručica i tako dalje. Možda bi to doprinelo malo bolje i komfortnoj vožnji kada se radi o jednom ovakvom putu.
Potrošnja goriva pri brzini od nekih 120 km/h iznosi između 4 i 4,5 litre, sve manje od toga motor sa lakoćom izdržava sa ispod 4 litre, što zaista čini ovaj agregat vrlo ekonomičnim i sa nekim punim rezervoarom daće vam autonomiju na autoputu od oko 300 km/h, možda malo više zavisnosti od uslova na putu. Kada je reč o vibracijama, tu nemam zaista šta da dodam, neke veće vibracije ili neke neprijatnosti u bilo kojim svrhama vožnje nisam osetio, tako da za to samo imam reči hvale. Volio bih samo još da spomenem da će možda tržište ovom modelu zameriti na nemogućnosti povezivanja vašeg telefona sa ekranom, odnosno GPS-om, ali složit ćemo se da neke druge stvari koje ovaj model ima mogu vrlo lako zanemariti takve stvari, a vi vrlo brzo zaboraviti na jednu takvu nemogućnost. Ukoliko sam bilo šta zaboravio ili izostavio reći, molim vas napišite u komentaru, a ukoliko imate bilo koje pitanje, vrlo rado ću vam izaći u susret. Do našeg nekog sledećeg viđenja ja vam želim sigurnu i bezbednu vožnju. Doviđenja.